Pozivi su upućeni lokalnim samoupravama, regionalnim razvojnim agencijama i nevladinom sektoru da konkurišu za ova sredstva u oblasti jačanja malih i srednjih preduzeća, novog zapošljavanja, teže zapošljivih i ranjivih grupa, rešavanje ekoloških problema i unapređivanje rodne ravnopravnosti i brownfield investicije. Verujem da su sigurno i napravit ćemo tu analizu, sigurno da je jedan značajan broj tih opština prešao u novu kategoriju i da možda više nije najnerazvijenija, nego da spada sad u srednje razvijene opštine. Volela bih da napravimo tu analizu i da vidimo koliko smo zaista ovim projektima doprineli da se život građana u ovim lokalnim samoupravama unapredi. Srbija je jako dobro reagovala ekonomski, s obzirom na okolnosti pandemije koja je još uvek prisutna. Ipak, svesni smo da je i lokalnim samoupravama i malim i srednjim preduzećima potrebna podrška da se što pre oporave. S obzirom na to da se deo klastera 4, čije otvaranje najavljeno za narednu nedelju, poglavlje 27, odnosi na zaštitu životne sredine, Joksimović je rekla da ne treba da se pribojavamo toga da bi moguće poslovanje kompanija kao što je Rio Tinto u Srbiji moglo negativno da utiče na njegovo sprovođenje. Sve ove velike projekte, nemojte sumnje, nikada ne mogu da budu napravljeni, a da prethodno nisu i realizovani, a da prethodno nisu urađene ozbiljne procene uticaja, dakle, projekta na zaštitu životne sredine. To je evropski standard. I mi se ponašamo u skladu sa evropskim standardima. Otvaranje klastera 4 je pokazalo da je Srbija unapredila institucionalne mehanizme za sprovođenje projekata, zaključila je Joksimović.